Cilj događaja je zapravo promocija kulturne baštine. Naše društvo već šestu sezonu organizuje projekat koji se zove Kultura na dar. Kampanja je zamišljena tako da prosto širimo svest o potrebi očuvanja kulturne baštine i ove godine smo došli na ideju da sama kampanja traje čitave godine. Mi smo na našem portalu promenili priču. Dakle, sam portal, sajt nije namenjen konkursu, nego cele godine objavljujemo na njemu tekstove mladih istraživača, pre svega, na različite teme. Da li kulturne, istorijske i tako dalje. E, kada smo videli koliko su ljudi zainteresovani za celu tu priču, onda sam ja došla na jednu ideju da se odradi projekat koji će se zvati 18 slika moga grada. Naravno, moji prijatelji iz Društva za akademski razvoj, Milana i Elisa, su to prihvatili. E, i onda smo rešili da se to radi po školama. Međutim, iz Šida imamo dosta učesnika svake godine na konkursu, među njima i nastavnica srpskog jezika Nataša Kovačević-Miljanović, koju smo prošle godine i nagradili, ona je postala naš vitez od kulture. I tako je pala odluka da to bude baš Šid. E, kada smo videli šta sve Šid ima i koliko je zastupljeno uopšte kultura u Šidu, mi smo rešili da se taj projekat namenjen školama zapravo pretvori u jednu veću priču i da se organizuje tribina. Tako je došla, tako se stvorila ideja za tribinu Moje rodno mesto u slikama. U subotu u 18 časova u kulturnom centru u Šidu biće tribina Moje rodno mesto u slikama. Ono što je zanimljivo jeste da će Šiđani imati priliku da saznaju nešto o Bosilju, da čuju priču o Gradini, lokalitetu Gradina, paradnim šlemovima iz Berkasova. Takođe, mladi književnik Aleksa Mladenović ispričat će jednu priču kako je on tu upoznao svoje selo dok je pisao svoj roman. Imamo jednu fantastičnu devojčicu, Anju Vejnović, koja je osmi razred i koja se bavi istraživanjem genocidne politike na teritoriji opštine. To je zaista fascinantno. Ona je razgovarala s jednom bakom u Jameni i prikazat će nam na tribini sećanja te bake. Takođe, učenici osnovnih škola Sremski front i Branko Radičević će pripremiti priču o Vertepu. Imaćemo i neke recitacije. Uglavnom, sve je podređeno učenicima i da to bude zapravo njihovo veče. Pozivamo, naravno, sve građane Šida da dođu na našu tribinu. Mislim da će biti lep događaj, da ćemo uspeti svi da naučimo po nešto novo i kao što mi to u Društvu za akademski razvoj uvek govorimo, da poklonimo jedni drugima kulturu na daru.